A prvaci u osnovnim školama uveliko su se navikli na školsko zvono, znak koji ih upozorava na to da je pravo vreme da budu vredni i koncentrisani za nastavu. Ipak većina đaka više voli igru i zabavu sa svojim drugarima, te se najviše raduju raspustu. Naravno, uvek je tako, a vreme je da se učenici osnovnih škola i srednjih škola odmore. Oni će naredna 4 dana uživati u vikendu i jesenjem raspustu. Sara Stanišić će nas vratiti ovoga jutra u đačke klupe. Saro, da li se đaci raduju raspustu? Evo, ti si već našla nove drugare, čini mi se. Tako je, đaci se veoma raduju jesenjem raspustu. Ja sam naravno našla odmah drugare, ali mogu da vam kažem da sam ovde zatekla jednu veoma radnu atmosferu. Oni pišu, crtaju, uče nove stvari, a ja ne znam da li ću i ja dobiti neki domaći zadatak, ali znam ko sigurno hoće. To su moji drugari Relja, da predstavljam vam Milu, Milicu i sve ove divne drugare koji su sada ovako mirni i dobri. Pa Relja, da te pitam, hajde, ti si sada prvi razred i koji su tvoji onako utisci na početku prvog razreda? Šta ti je bilo na početku? Koji ti je glavni utisak? Ne znam. Šta ti se najviše svidelo na početku škole? Fizičko. Zašto? Zato što tamo vežbamo. Šta sve radite na fizičkom? Istežemo se, igramo igre, igramo vrući krompirići. Da li više voliš ti sad da se igraš sa drugarima ili da učiš ovako ovde? Hajde, iskreno. Šta ti je zabavnije? Da učim. Evo, ovde imamo i jednu Milu drugaricu. Zdravo, Mila. Pa koji je tvoj omiljeni predmet? Pa učenje. Šta voliš najviše da učiš u prvom razredu? Pa slova i brojeve. Kako ide pisanje slova? Kako si zadovoljna? Pa lepo. Hajde da čujemo, sad ide i raspust. Verujem da te to raduje. Gde ćeš ti ići za raspust? Frušku goru. Milice, šta se tebi najviše sviđa u prvom razredu? Koji su tvoji glavni utisci? Šta bi posavetovala sad prvake buduće koje će krenuti sledeće godine u prvi razred? Po meni je baš lepo u školi. Sviđa ti se najviše druženje, učenje, šta ti se još sviđa? Po sve mi se sviđa. Učiteljica. Šta učite? Kako vas ona uči? Lepo. Dobro, ajde sad idem kod drugih drugara, pošto su i oni bili zainteresovani da pričaju sa mnom pre uključenja. Evo, imamo ovde Davida, on mi je rekao da ide u Kragujevac za raspust. Pa šta ćeš raditi u Kragujevcu, Davide? Ići ću u Kragujevac i tamo će biti jako zima i onda ću obući neke... I onda ću da se igram sa nekim robotima Lego koji sam ih jako tražio i baba moja je to našla, a ona tamo živi, a ja u Novom Sadu i ja ću još malo da se preselim u Kragujevac i više nikada ne idem u Novi Sad. Znači, tebi se sviđa kod bake u Kragujevcu, sjajno. A koje još su to zabavne igre koje ćeš, šta ćeš se igrati tokom raspusta? Pa, igraću se da se igram sa tim robotima Roboti su najzabavniji, hvala Davide. A ja sam ovde upoznala i Luku i Lazara, pa ćao Luka. Ja nisam Luke, ne znam. Lukijan. Šta se tebi najviše dopalo u prvom razredu? Da smo se lepo igrali svi zajedno i da smo učili. Čekaj, ti si Luka ili Lazar sad, ili sam ja pobrkala? Lukijan. Lukijan, dobro. I koji je tvoj omiljeni predmet? Pa, knjige za učenje. Volite da čitate, dobro. Kako ide pisanje, Lazare? Meni ide baš dobro pisanje, a omiljeni predmet mi je matematika. Šta ćeš ti raditi tokom raspusta? Pa igraću se i bit ću kod dede i dede mi je kupio neki dron pa ću ga isprobati tamo. Sjajno, evo imamo ovde još koja devojčica je rekao, ko je rekao da voli da priča? Pa ovde svi sjajno pričaju, pa šta je vama najinteresantnije? Ti učiš matematiku sad, šta ti se najviše sviđa u matematici?
sabiranje i oduzimanje. I šta još učite? Pa neke zanimljive stvari, duži i tako to. Da čujemo šta je drugarici najviše izazovno u prvom razredu. Ja sam četvrti razred, to je meni bilo davno, ali meni se najviše sviđalo kad sam učila azbuku, jer sam ki brojeve. Znači, na početku prvog razreda ti je to bilo izazovno? Da, da. Hvala društvo, pa ko je još baš hteo da priča? Ja, ali imam sad za sve jedno pitanje, a vi ćete da dignete ruku sad na ova moja pitanja. Ko će na raspustu učiti nek digne ruku? Svi, pa svi ste vredni, svaka čast. Ko će se na raspustu igrati i zabavljati sa drugarima? Znači, i to ćete stići. Ko će putovati kao David u Kragujevac ili na neko možda drugo mesto? Sjajno, drugari. Hvala vam puno. Sada ću pričati sa vašom učiteljicom Tanjom. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro. Pa, kažite nam šta je najvažnije tokom prvog razreda? Evo, ja sam sad videla da su tu zapravo i učenice i četvrtog razreda, ali hajde da vas pitam šta je najvažnije tokom prvog razreda? Koje su to veštine najvažnije da oni savladaju tada? Pa, za početak je najvažnije da se naviknu na novo okruženje, da prihvate drugare, učiteljicu, da prihvate nova pravila dolaskom u novu sredinu, a kasnije slede neke finese da razvijemo drugarstvo, empatiju, samostalnost i tako dalje. A kada je učenje u pitanju, onda je jako bitno da ovladaju brojevima, slovima, jer to je zapravo temelj njihovog daljeg školovanja. Pa evo, ja sam i čula koji su njihovi omiljeni predmeti. Bili su malo komunikativniji, moram priznati, pre uključenja, ali dobro. Samo da vas pitam još koliko je važno da oni i pored tog učenja odmore i sad imaju priliku naredna 4 dana da se odmore, da uživaju u raspustu i da li ćete im možda i dati neki domaći zadatak? Jako je bitno da odmore, pogotovo prvaci koji su vredno radili i imali važan zadatak da usvoje sve ono što sam malo pre navela. Tako da što se mene lično tiče, ja mojim prvacima neću dati domaći zadatak, pogotovo sad kad ovako javno obećavam. Želim da to slobodno vreme provedu sa svojim porodicama, da uživaju i da mi se tu u sredu vrate srećni i nasmejani i da možemo da krenemo u nove pobede. Naredni raspust je u decembru. Tako je u decembru. Dobro, ja ću sad, vi nećete zadati domaći zadatak, ali ako mogu ja da zamolim Relju, mog prvog drugara koga sam upoznala, da dođe do mene, pa da mi za kraj ovog uključenja napišemo nešto na tablu. Oni sada uče slova, prvaci uče slova, pa da napišemo, evo, ja ću da napišem Relja, jedva čekam, a ti ispod napiši, pa šta najviše jedva čekate? Raspust. Raspust, ajde. Ti napiši ispod, slobodno. Evo, Relja će da napiše raspust i da poželimo svim osnovcima i srednjoškolcima srećan raspust naredna 4 dana. Pa super to tebi ide, sada ide po... Tako je. U. Odlično, Relja. Svaka čast. Bravo. Eto, toliko od nas za ovo uključenje. Mahni, Relja. Želimo svima srećan raspust. Srećan raspust svoj deci koja su sa tobom i koja nas sada gledaju da se lepo odmore. Da.